Evo, znači, nalazimo se na štandu fondacije Ršum, koji deli taj štand još sa obrazovno-vaspitnim centrom Ljubivoje Ršumović iz Sopota. Ovo može da bude, kako bih rekao, kuća u kojoj stanuju uglavnom moje knjige i knjige mojih prijatelja. Znači, knjige za mlade ljude i knjige koje mladi roditelji kupuju svojoj naslednoj rodbini. Čitanje je u stvari na neki način naš zadatak, nas izdavača i nas pesnika. A najbolje mesto i najbolji uslovi da se to podeli sa mladim ljudima, to je ovaj sajam knjiga u Beogradu. Bilo bi šteta, recimo, premeštati ovaj sajam negde na neko drugo mesto, jer znamo već iz iskustva sa drugim nekim stvarima da svako premeštanje i novo traje godinama, a ovaj sajam je dragocen iz više razloga. Prvo, deca moraju da vide od odraslih, da odrasli kupuju knjige, da odrasli čitaju, da, znači, roditelji koje oni vole, naravno, žele da imaju knjige, da imaju biblioteku. Tako se mladi ljudi, kako bih rekao, pozivaju da budu ljubitelji knjige. A dobro, neću da citiram sebe, ali mogu da citiram, recimo, neke svetske, pametnije od mene ljude koji su rekli čitajte da biste živeli. Razmišljao sam dugo šta bi to moglo da znači. Pa onda ja uzimam slobodu da kažem mojim drugarima, mladim ljudima, kad me pitaju koliko godina imam, ja kažem imam 320 godina. Kao zašto je moguće to? Pa moguće je jer ja svake godine pročitam po 100 knjiga, znači odživim 100 života junaka iz tih knjiga, iz tih romana koje pročitam. I to je jedno veliko bogatstvo, životno. Kad bi ja mogao da odem, recimo, na divlji zapad i da tamo se družim sa Vinetuom, živim i tako dalje, nikad. Ali u knjizi to mogu. Kad bi mogao da odem u Afriku, mogu da odem u Afriku da sadim papriku kao pesnik, ali u Afriku da kroz pustinju i prašumu sa Stašom i sa Nelom, jašem na slonovima, borimo se protiv nekih lavova i nekih zlih ljudi i tako dalje. Kad bi mogao ja u Africi da živim još 2 života, nikad da nije bilo čitanja. A ovako bogatiji sam za 120 života. Inače, fondacija Ršum se bavi i kako bih rekao, nekom vrstom obrazovno-vaspitnog delovanja. Znači, imamo Akademiju Saradnici Sunca, mlade ljude, talentovane za pisanje, poezije, proze. Pozivamo i 10 dana se družimo ja i moje kolege, družimo se sa njima, nešto naučimo mi od njih, nešto oni od nas. Znači, oni koji su talentovani, koji su već dobili neke nagrade i tako dalje, dolaze na usavršavanje u Akademiju Saradnici Sunca, dobijaju tu titulu i naravno to je za njih
velika obaveza prvo, drugo velika pomoć, uspeh, vetar u leđa, nazovite to kako hoćete. U svakom slučaju pomoć mladim ljudima od nas starijih i iskusnijih. Ove godine smo imali veliki konkurs u celoj Srbiji. U saradnji sa Ministarstvom prosvete raspisali smo taj konkurs, dobili preko 2000 pisama, pesama, radova i tako dalje, odabrali znači oko 80 nagrada ovih dana na sajmu dodelit ćemo mladim ljudima talentovanim za pisanje. Znači, podelit ćemo im, znači, negde, recimo, svim osmacima, prvacima, prva nagrada je laptop, druga nagrada je tablet, recimo, treća nagrada je i tako dalje. Znači, imamo bogate nagrade, 80 nagrada. Čak i oni koji su samo pohvaljeni, nisu dobili nagradu, dobit će knjigu i to će biti nagrada. Moja knjiga sa autogramom i naravno raduju se i oni, radujemo se i mi. Ovih dana će biti to obelodanjeno.